Poštovani gledalci, vi gledate program Srpske televizije Mostovi prijateljstva. Moje ime je Tamara Vesna, sa nama u studiju su Nebojša, Željka i Dušan. Želimo da kažemo malo par reči o Srbi za Srbe, humanitarnoj organizaciji. Nebojša, recite nam kako je nastala organizacija? Ideja Srbi za Srbe organizacije datira iz 2005. godine, kada je grupa mladih Srba entuzijasta u rasejanju povezala se putem interneta i sa idejom da pomogne Srbima tamo gdje je pomoć najpotrebnija, odnosno da bi svojim malim mesečnim donacijama pomogli srpske porodice i srpsku decu. Od te ideje stvorila se i humanitarna organizacija Srbi za Srbe. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe je registrovana 2007. zvanično u Beogradu. Posle Beograda otvorili smo predstavništvo u Beču, Austriji 2008. Posle toga i na Palama, Republika Srpska, i napokon prošle godine u julu organizovali smo se i ovdje u Americi. U Čikagu smo registrovali predstavništvo organizacije i tako smo krenuli sa radom i novim prostorima. Željka, kako ste se vi uključili u rad organizacije? Prvo kao donator. Kada sam postavila sajt Srbi za Srbe, onda sam vidjela o čemu se radi, da je to organizacija za višečlane porodice. Sve je zaista čisto kao suza, koliko je ko donirao je, možete vidjeti na sajtu reports, gde je novac otišao, kome se pomoglo, slike, trenutno stanje na računu. Znači jednostavno, odmah sam se uverila da je ovo nešto drugačije i svidjela mi se ta cijela ideja omladina koja se sakupila zajedno da pomogne našoj deci i tako sam se priključila da to je moj bio prvi korak, znači, u organizaciji. A vi, Dušan? Ja sam se isto tako odlučio, jednostavno vidio sam i njihov website prvo i to je bila za mene jedna nepoznanica, kako da kažem, da grupa mladih ljudi se tako jednostavno odluči da pomaže drugima, da pomaže deci, da pomaže višečlanim porodicama. I kad sam se malo više progledao sajt, ja sam video neke stvari koje recimo druge organizacije nisu imali. I onda sam bio, još više me interesovalo ko su ti ljudi i tako dalje, i smo stupili u kontakt, eto. Odlučili smo da osnovimo odbor ovdje u Čikagu isto sa njim. Evo, da nam Nebojša kaže malo više baš o tim ljudima, o toj grupici, par ljudi koje sve to pokrenula je ta grupica entuzijasta, zaista izvanredna vizija. Pa da, kao što sam rekao, grupa ljudi se upoznala preko interneta, oni su bili van Srbije, neki od njih, to je pokrenulo par ljudi i to je preraslo, sad se može reći, u ozbiljnu organizaciju koja ima već predstavništva u više različitih zemalja. Organizacija je krenula sa radom transparentno, što znači sve je javno, svaka donacija, svaka uplata, svaki izveštaj, svaka pomoć se može vidjeti 24 časa, 7 dana u nedelji na našoj internet prezentaciji. Tako da to je neka razlika ove organizacije i drugih organizacija. Mi smo imali želju i ranije da pokušamo da ovdje motivišemo ljude, malo da ih razvodimo, kako bi se što više ljudi uključilo, jer je naravno najveći potencijal ovdje u Americi i Kanadi, gdje ima mnogo mladih, obrazovnih ljudi, gdje bi materijalno stanje tela bude daleko bolje nego u Srbiji, da možemo da se organizujemo i da svojim malim, ali redovnim donacijama pomognemo onima kojima pomoć najpotrebnija, a pre svega srpskoj deci koja su materijalno i u svakom drugom vidu ugrožene. Željka, kakve sve šta sve aktivnosti, šta sve organizujete, kakve sve aktivnosti privređujete? Do sada smo uradili, znači imali smo nekoliko žurki, postavili smo razne piknike gdje smo mogli da se upoznamo sa više ljudi, da se predstavimo našu organizaciju i drugim ljudima. Nekoliko smo imali plačinka parties gdje smo skupili naše prijatelje, našu familiju, našu decu, gdje smo jednostavno sastavili nešto korisno, a i u isto vrijeme zabavno. Za naše prijatelje, znači svi su ostavili donaciju koliko oni mogu, za jedno večer skupimo nekoliko stotina dolara. Mi mislimo da je to mnogo bolje nego da smo otišli u neki restoran, da smo potrošili 10, 20, 30 dolara. Tako da, to su neke akcije što smo do sada radili, ali očekujem u budućnosti mnogo više, pošto smo nedavno dobili taj tax exempt status, da smo oslobođeni
oslobođeni poreza za svaku donaciju, tako da očekujemo veći napredak, više akcija. Dušane, jeste vidjeli koliko mnogo radosti je toliko, vaše aktivnosti su toliko proizvele? Kako da vam kažem, jednostavno dolaze rezultati, naravno, i najveći rezultat mi je, recimo, kada vidim sliku deteta, možda sa osmehom na licu, koje ima gde da prespava, recimo, šta sam htio da kažem možda malo ranije je da jedan ideal ove organizacije, ideja, jedna solidna ideja je da jednostavno mi bismo volili da nijedno srpsko dete ne bude ni gladno, ni žedno, bilo gde. I tako po tim idejama se ide i pomalo pomažemo koliko god možemo odavde. Otvorila se, zahvaljujući organizacije, inicirana i otvorena i kuhinja? Jeste. U stvari, pre ove organizacije smo mi pokušali i uspeli smo da pomognemo otvaranje kuhinje u Kormiljanu. Organizacija Srbija za Srbe je pomagala i pomagat će od sada rad svih kuhinja na prostoru Kosova i Metohije, koju sprovodi humanitarna organizacija Majka Devet Jugovića. U saradnji sa njima mi pomažemo kupovinu svih sredstava koje su potrebne da bi kuhinja funkcionisala, kao što je brašno, ulje i ostale stvari. Do sad smo pomagali i pokušavamo da pomažemo što više, jer se mnogo ljudi hrani svakodnevno. Ti ljudi imaju samo jedan obrok i to je obrok koji dobijaju u tim narodnim kuhinjama. Tako da se trudimo da pomognemo što više ljudi. Trenutno najugroženiji su ljudi na prostoru Kosova i Metohije, tako da dosta naših akcija se sprovodi na tom podneblju. Vi, Željka, vjerojatno duboko se osjećate sa ljudima koji su morali da napuste svoj dom. Mnogo teška situacija, mnogi dalje su u nekim prihvatilištima, u nekim skloništima, da kažemo te ne kao neke garaže, tako? Pa naravno, moja neka istorija, znači moje detinjstvo je prošlo u ratu i ja na neki način mogu da razumem te ljude, nije to lako. Imamo mnogo raznih groznih slučajeva, znači nedavno sam baš suočila sa tim da mala bebica je nekad spala u nekoj gajbi, znači u porodici na kojoj smo pomogli. Deca nemaju, znači gladne da spavaju, jedan obrok na dan imaju i za to su Bogu zahvalne. Znači, mogu da razumem na neki način, ali ne mogu da kažem da je toliko grozno koliko i nema. Stvarno ima mnogo teških slučajeva i moramo da se organizujemo, da im pomognemo, moramo zaista. Kažu, Srbija je bogata zemlja. Znači, majka Srbija može da ishrani, kaže, celu Evropu, ako je vredna, radna, ako ima mira. Ja mislim da sve može da se organizuje na nivou toga da pogotovo naša deca ne budu gladna. Počeo od jednostavno veoma su teške slike kada se suočite sa nekim činjenicama i kada pogledate šta nam se sve dešava kao narodu. Mislim da moramo da jednostavno da počnemo od nekle. Za nas je ovo početak i mislim da će odbor u Americi za našu mladu organizaciju od odbora ovde da ima ovu neku perspektivu i mislim da ćemo uspeti da pomognemo koliko god možemo našu braći i sestre i decu. Kažu, bilo bi dobro da ti ljudi imaju posao, da mogu da rade, da mogu da izdržavaju svoju familiju. Kakve su mogućnosti da možda preko vaše organizacije se to omogući, da se, što kažem, motivišu ljudi da pomognu, investiraju nešto da bi se otvorila neka radna mesta za naše ljude tamo? Mi imamo mnogo ideja, i velike i male ideje, ali pokušamo da se ne zalećemo previše, jer mislimo da malim koracima možemo mnogo više da uradimo. Mi znamo i za tu japansku poslovicu koja glasi nemoj dati čoveku ribu, već ga naučiš da peca, što znači bolje da pomognemo nekome da dobije posao kako bi sam sebe prehranio, ali za sada to
neću reći da je neizvodljivo, nego je malo teže i mislimo da su neke druge stvari mnogo bolje uraditi. Mi idemo tim malim koracima i već smo do sada uradili preko 160 akcija. Do sada je sakupljeno preko 150.000 eura od početka rada ove organizacije i pomogli smo preko 1000 dece. Slogan organizacije "Deca su naša budućnost" i mislimo da pomažući decu, te nove generacije, nove naraštaje, da će rasti nova i mlada, pametna Srbija, moći ćemo posle sami sebi da pomognemo. Naravno, kao što sam rekao, postoje te ideje gdje mi hoćemo da probamo da uradimo nešto kako bi pomogli ljudima da dobiju posao i kako bi od tog posla oni sami sebi pomagali. Ali mislimo da moramo raditi korak po korak, postepeno, bez nekih velikih, ogromnih ideja koje će nas zaslepiti u radu onih malih stvari. Mi bi više voljeli da imamo hiljade i hiljade donatora koji bi pomagali sa donacijama $1, 5 ili $10 mesečno, nego da imamo 3, 4, 5 donatora koji bi nam davali $1000 ili $2000 svakog meseca. Naša ideja je da ljudi sa svojim malim, ali redovnim donacijama se uključe i pomognu organizaciji, da bi organizacija pomogla ljudima kojima pomoć potrebna. Organizacija nema ni zaposlene, niti nekoga ko prima platu, sve se radi na dobrovoljnoj bazi i mi apelujemo i želeli bi kad bi se što više mlađih ljudi uključilo u rad organizacije, volontiralo i pomoglo nama kako bi mi mogli da pomognemo tim ljudima kojim pomoć najpotrebnije. Pošto, eto, organizacija ima i čaptere sad u Švajcarskoj i u Americi, naravno u Srbiji i tako dalje. Željka, evo, možda gledaju nas i preko RTS-a, neki savjet mladima da se oni uključe, da se angažuju. Da, preporučila bi svima, znači, da se uključe u ovaj rad, ovo je zaista hvala, ne može ništa jednostavno da zameni osjećaj kada nekome pomognete. Mi kada dobijemo slike, izveštaje, porodica koji su primili, evo da smo imali baš jednu akciju u Raškoj i kupili smo kravu jednoj porodici, višečlana porodica da dobije tako nešto, da nije to veliko. Zaista i kada dobijete slike, vidite decu nasmijanu sa garderobom, hranom, 1000 i nešto kilograma smo brašna isto porodicama tamo u Raškoj oblasti donirali. Tako kad vidite slike, to je najlepše hvala, ne može ništa da zameni. Ja preporučujem svim mladim ljudima, svim ljudima dobre volje da se pridruže sa nama, da zajedno pravimo i veće i bolje dela. Eto, vi ste već rekli, Dušane, puno srce kad vidite osmeh nekog malešana, je li tako? Naravno, to ne može ništa da zameni na svetu. Ja sam se jednostavno tome i inspirisao da se uključim u rad organizacije. Njihov slogan, naš slogan sa "Deca su naša budućnost". I možda jedan mali savjet je svim mladima da počnu sami od sebe. Krenite sami od sebe, šta vi možete da uradite da pomognete nekom svom bližnjemu ili nekom koga čak i ne znate. Evo, za kraj, Nebojša, ste vi htjeli nešto kažete? Želim da postaknemo ljude da pokušaju sami nešto da urade. Mi verujemo u tu ideju da ako misliš da treba nešto se promeni, pokušaj sam to da uradiš. Zato i mi, pored svojih poslovnih obaveza, porodičnih obaveza, mi pokušavamo u to malo slobodno vremena koje imamo da pomognemo ljudima kojima je pomoć potrebna. Zato da mislim da ljudi treba da nađu u sebi to dobročinstvo i da se saosećaju sa svojim narodom. Mislimo da je mnogo bolje kada se sama osoba probudi i kada osjeti da želi da pomogne nekom. Mi takve ljude dočekujemo raširenih ruku i želimo sa njima da pokušamo da uradimo što više kako bi pomogli svom narodu. Mi znamo da mi ne možemo da pomognemo svima, ali bar da pokušamo malo. Za organizaciju koja je mala kao što je naša, mislim da smo uspjeli dosta da uradimo, a tek smo na početku. Evo, još jednom se zahvalimo vama, Nebojša, Željka, Dušane, što ste bili gost. Hvala vam puno na vremenu. Eto, poštovani gledalci, mi vas pozivamo da se malo, što kaže vi, probudite, da se javite nama, eto, pošaljite neku poruku na tv@srpskatelevizija.com. Ako želite, ako imate neke predloge, ideje,
ako želite se uključite, to možete. Naša web stranica je srpskatelevizija.com ili serbiantelevision.com. Nastavljamo sada sa našim programom.